Ti ovako osjećaš pleksikata, otvaraš kompletno pleksi. Tako je. I stavljaš ga ovdje. I onda je lepom s jedne druge strane fiksirati. Znači, ovaj četvrtasti pleksi, koji će biti također 3 mm. Tako je. On će ići od ozdo i otvara se ovako 4 Ima dovoljno mjesta za 5 mm, kako mi je duga. Ima ovdje prostor da se podvuče nešto i tako da. Rešili smo. Čitam po komentarima što na YouTube-u, što na društvenim mrežama kako je sve ovo što radimo na XR projektu jednostavno i kako samo treba ispoštovati korake. Ma važi! Ako je to trolovanje, loše je mesto za to. Ako to stvarno ozbiljno mislite, imate ozbiljan problem sa percepcijom. Ipak, ne očekujem ni da svako razume, tako da je sve okej, a mi nastavljamo dalje. U današnjoj epizodi pričamo o elektronici koja će od XR-a napraviti pametno kućište. Ideja je jedno, ja ih imam na tone, Neša i Nemki ih imaju na izvoz. Ali jedno ideja, nešto sasvim drugo, realizacija. Veliki pozdrav ekipo, kad se mnogo radi mora nešto i da se pojede, ali, kapirate, Ali, Muhammed Ali, pa hejteri. Ali, nismo zbog toga u kuhinji. Zašto smo u kuhinji? Imamo ovaj pult ovde. Imamo Nemanju. Ćao ekipo. Nemanja Đorđević. Nemanja, kažu ljudi lako je, znaš, kao lako je da ovo se napravi, znaš, čitaš po komentarima, lako se napravi, to ja mogu za jedan dan napravim. Ljudi, vi ne razumete koliko će elektronike da bude ubačeno u ovaj mod. Mnogo. Okej, ajde idemo pored. Ajde prvo da, ono što je svima jednostavno da objasnim. Objasni šta se nalazi u ovoj kesi. U ovoj kesi se nalaze kablovi, to jest konektori, ekstenderi konektora sa matrične ploče, pošto će matrična ploča biti unutar sredine kućišta, neće moći lako da se priđe da se ubode neki kabel, tipu USB ili grafička karta, odnosno display kabel. Mi smo sve te kablove rešili da implementiramo u spoljašnost kućišta i stoga smo nabavili sve ove kablove za produženje portova. Case King je ispao jedan veliki car, poslan je ovaj Bitfenix adaptere, to je sa ženskog USB 3.0 headere na muški USB 3.0 standardne konektore. To izgleda ovako, to je u stvari produžetak gde dobijate USB 3.0 sa dva odvojena USB-a. U njega bodemo sledeće produžetke konektore gde imamo dva USB 3.0, imamo DVI, odnosno HDMI i USB Type-C i imamo mikrofon i sluške u jednom, a u drugom implementirati još 4 USB-a 3.0 i opet mikrofon i sluške koje ćemo vidjeti da li ćemo koristiti jer šta će nam duplo, tako? Ne treba nam duplo, ali sad pošto već tu imamo neke rupe, možda, sasvim možda će tu biti neki prekidači. Ok, aj se nećemo da pričamo odmah o tim prekidačima. U principu, ovo je ona light varijanta. Sad kreće ona hardcore varijanta gde ima mnogo elektronike, mnogo programiranja i Arduino. Ima svašta nešto, ovo su kontroleri, driveri za step motore, pošto će biti linearni pogon. To jest pola kućišta će se otvarati na gore, pa će se spuštati na dole i sve će to biti uz pomoć jednog šifrovanog ili više šifrovanih ključeva, znači neće moći bilo ko rukom da uzme i da otvori kućište, neće biti moguće, već samo ljudi koji tome imaju pristup. Privestice izgledaju ovako i njih ćemo da modujemo, znači neće biti plavi ovako ružni, standardni, nego će biti neke lepše boje sa logom moda. A ovo je modul neotpakovan je koji čita te RFID signale s ovih privezaka, dalje šalje kontroleru koji dalje šalje motorima da otvore deo kućišta, sve će to biti programski rešeno. U prevodu, ako vam nije jasno šta, uzem ovaj ključ, ako ga prislonim samo na taj čitač i ako krene samo i otvori se kućište. Neće se ni čuti. Neće se ni čuti, još bolje, neće se čuti. Stavit ćemo neki audio FX. Ok, sada, kućište ćete moći, kao što smo rekli, da otvarate po potrebi, gore, dole, napravit ćemo i manualnu varijantu na tastere, isto na touch, vratno neke tastere, da može gore, dole da se otvara taj ceo poklopac, međutim, šta se desi kada
kućište ima temperaturu unutrašnju od 50 stepeni. Desi se da se samo kućište jedan određeni korak otvori, nekih 10 santima se otvara poklopac, gde se pojavljuju dodatni otvori na kućištu za dodatnu ventilaciju, usled bolje provetrenosti i hlađenja hardvera prirodnim putem. Ok, mi sad to sve hladimo vodom, ne verujemo da ćemo ikada u kućištu imati 50 stepeni, ali recimo sad, prestanu da rade ventilator iz nekog razloga, desi se nešto nepredviđeno, a ja sam pustio neki download ili nemam pojma šta radim, otišao sam negde, kućište je dakle smart, pametno kućište koje će to automatski da odradi. Tako je. Jel to možeš ti da izvedeš? Tebe pitam. Ok, sve komponente koje ćemo sad prikazati moramo negde da istestiramo, tako? Nema njima jedan specifičan uređaj koji je namenjen upravo za tu namenu, pa ona objasni kako to radi. To je protoboard, u ovom slučaju jedan od većih svoje vrste, gde imate dve grane koje se napajaju preko adaptera od 5 do 12 volti ili direktno preko USB-a na kompjuter, gde imate dva izlaza koja možete podešavati na 3,3 ili 5 volti, zavisi neke komponente kao što je ovaj mali ekrančić OLED na kome će se prikazivati određene funkcije na kućištu. On radi recimo na 3,3 volte i on, ako bi ga priključili na 5 volti, on bi instantno crko, je tako? I onda on recimo će biti priključen na ovoj grani dok se bude testirao, dok recimo ovi stepper motori koji rade na 5 volti, što i piše na njima. Step motori su inače koračni motori, da kažemo na srpskom, koje možete podešavati da se okreću pod tačno određenim uglom, tačnije brojem uglova, jer svaki korak je ugao koji je već predefinisan u ovom motoru, kod njega je to 5 nešto stepeni, čini mi se. Uglavnom on je redukovan sa 1 na 64, što znači kad motor okrene 64 krugova unutra, ovo vreteno na njemu se okrene samo jedan krug, odnosno 360 stepeni. Što mu dalje za ovako mali motor daje veliku snagu, jer redukcija upravo tome služi. Da se ovako malom motoriću daje velika snaga pri, recimo, dizanju u našem slučaju poklopca i spuštanju. E sad, kad se pravi taj poklopac i slično, ono što mora se obraća pažnja, uvek imate te stavke, imate estetiku, dakle to mora sve što napravite da izgleda lepo. Mi smo neke rupe napravili na samom tom kućištu koje su estetski ispale cool, smo time smanjili težinu, odnosno gde god je rupa nema metala, kad nema metala manja je težina. Tako je, manje se opterete motori. Koliko ovi motori, imamo ih dva by the way, dakle po jedan motor sa obe strane, koliko je teško isprogramirati da oni budu sinhronizovani? To je prvo pitanje i drugo pitanje, koliko teško nešto mogu podignu zapravo? Ovaj motor je deklarisan na 300 grama na udaljenosti vretena od 10 cm. Što znači kad bi sad odavde imali da kažem jednu grisinu od 10 cm i na njoj, na toj tački od 10 cm opteretili motor na 300 grama, to bi bila njegova maksimalna, da kažemo, nosivost, pokretljivost da on ne preskače korak i tako dalje. Pošto će u našem slučaju deo koji se pomiče vertikalno biti nepun santim i po udaljen od samog vretena motora, ta težina se znatno povećava i ja se nadam da naš poklopac, pošto ću imati dva sinhronizovana motora, da neće biti problema oko dizanja i da poklopac, odnosno ceo taj deo sa sve tim maskama i sve to što planiramo neće preći kilogram, što je više nego dovoljno za ova dva motorčića. Jedino pitao si za sinhronizovanje dva motora, postoje razni tutoriali na YouTube-u vezano za to, neki savjetuju da se ide na isti izlazni digitalni port kod drajvera, opet drugi kažu može to i softverski sa nekim delejima, s nekim lupovima u softveru, gde se to oko ne primećuje, u pitanju su milisekunde, gde prvo odradi jedan pa drugi, pa jedan pa drugi, odnosno oni rade neizmenično, ne rade sinhronizovano, ali se to ne vidi čak ni ljudskim okom, niti bi to mehanika primetila sa svojim odstupanjima. To je neko drugo rešenje. Treće rešenje su opet neki moduli, kao što je L293, čini mi se, imamo ga čak i ovde, koji na sebi ima sposobnost vezivanja dva step motora ili 4 DC motora, to su motori jednosmerne struje isto, koji ima opciju da pokreće uz pomoć određene Axel Step biblioteke, da pokreće njih sinhronizovano, to je ta biblioteka koja se importuje u ovaj modul, tačnije u Arduino, ima mogućnost da ih kreće sinhronizovano, već završena priča, samo da se implementira u kod koji mi radimo. A onda neko dođe u komentarima i napiše i kaže ja bi ovo za jedan dan sklopio. Da. Šta je ovo, šipak bi! Ok, ti motori pokreću tu traku.
traka se isto nalazi u paketu i jednostavno zupštasta traka, kao kod bilo kog zupštastog prenosa, kao kod automobila. Tako je, zupštasti kaiš. Zupštasti kaiš. Da bi ti klizači negde, to je nešto što treba držiti celu tu konstrukciju, kako se ovo što zove? To je klizač za šipku Fi 8 mm, inače koristi se za izradu 3D štampača i CNC manjih mašina, graverki i tako dalje. Vrlo malih dimenzija, tačnije jedan od najmanjih koje se rade. I vrlo je precizno odrađen, inače radi se u Kini, ali rade ga, mislim, danas se sve radi u Kini, danas se sve radi u Kini, pa i ovo, tako da, znam generalno šta je i vrhunski je proizvod i bez toga nećemo moći da izvedemo ovo, tako da... Sad, te šipke nam nisu stigle, ali prava je uživancija vidjeti kad stavite u šipku i kad bukvalno prođe šipka kroz ovaj klizač, kad ako gurnete taj klizač, to bukvalno ako proleti, kao da ste, ne znam, stavili ako, nemam pojma, na nekoj glatkoj površini ulje i ovo namazili uljem i ako pustili da klizi. Eto, tako, to samo proleti on. Postoje neke male potrebe za podmazivanjem, ne ovako malih elemenata koji neće biti pod nekim opterećenjem, ali kod većih elemenata, većih CNC mašina, ovi elementi se obavezno podmazuju lubrikantom. Ali, ne tim lubrikantom koji vi mislite. Ok, ljudi, dakle, kao što ste stavili skapirali, ima gomilu komponenti, mislim, ovde stvarno imamo još gomilu nekih, električnih komponenti. Nećemo da vas davimo mnogo sa tim detaljima, u opisu imate link ka forumskoj temi, pa tu ćemo možda nešto da komentarišemo, ali suština je da kad se sve ovo sklopi, sve to treba podesiti i ima raznih, znači, tih elemenata. Evo, recimo, jedan je element izuzetno zanimljiv. Nemanja, objasni nam čemu služe ovi limiteri. Pa da, ovo je limiter koji limitira, samo ime mu kaže, jel, limitira kretanje po osi po kojoj ćemo mi kretati naš poklopac, gde kada predmet određeni se približi ovim dvema diodama, jedna šalje, druga prima signal, gde vi ovde na ovom delu podešavate razmak predmeta koji se približava, recimo može da se približi do ove mere i tek onda će prijemna dioda registrovati da je predmet blizu i poslati mikrokontroleru da je naš poklopac konačno otvoren ili da je zatvoren. Tako da imamo dva komada, jedan je u pravcu otvaranja, drugi je u pravcu zatvaranja, to je da ne bi, ovo je inače, nije mehanički prekidač, ali služi isto kao i mehanički, samo što nije mehanički, znači nema mehaničkih dodira sa pokretnim delom, što je dobro, jer kod mehaničkih prekidača se čuje ono ck, kad on recimo dođe i onda to je kao lift kad stane pa se čuje ono dzk, stao je lift. Ovde toga nema, on će jednostavno usporiti i stati na recimo tačno 10 mm od ovih lampica ili na koliko ga mi namestimo. U prevodu može da se čuje ck, onako seljački, a može i da bude fancy, da samo ako dođe i samo... To jest nema tog, to ćemo ubacimo audio. Ali, da vas ne davimo, ovde stvarno ima mnogo komponenta, još tako da pokažem. Mnogo kablova, mnogo povezivanja, mnogo svega i svačega. Ispao nam je, evo šta nam je ispalo, tu će ići taj zupštati kaiš. Suština je da je ovo samo uvod, updateovat ćemo vas, za vas koji volite elektroniku, vjerojatno ste već oduševljeni, za vas koji ne volite elektroniku, vjerojatno ste već oduševljeni. U prevodu, super je priča, a mi se uskoro vidimo u sledećoj epizodi XR-a. Ćao se! Ćao ljudi!